Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. Danas smo tu sa letećom Snowatik. Vidite, ona može letiti ovak isto kao i ja. Da, da, evo ja letim kao Blood. Da. Još bolje. Blood ne može ovdje raditi što ja radim. Šta igramo danas? Danas igramo Build Battle gdje se grade stvari koje se trebaju izgraditi. Jel ti znaš graditi stvari koje se trebaju izgraditi? Naravno ne. Za koju temu glasamo, reci mi. Imamo... Ja hoću gradit crane. Crane. Šta je crane? Crane ti je ono za ono. Ono žuto što inače ono bude. Da. Ono veliko žuto po čemu u filmovima se po tome penju. Da. Gradimo windmill. Jej! Windmill je vjetrenjača i to je jako dobro. Znači ovako, ti... dođi ovdje, imam za tebe zadatak, dođi odmah. Znači, vidiš ovog tu villagera? Vidiš? Dođi, vidiš njega, Ne brin se, ne grize, ali čuo sam da će on pobjeći, tako da ti tu stani i čuvaj da on ne pobjegne, a ja ću gradit. Kud ideš? Pa, eno, zbrisao ti je villager, pogledaj. Ne, super, ja ti izgradi telo, vetrenjače, ja ću ti izgradim one krake, okej? Okay? A šta ja gradim onda? Telo, ajde gradi. Pa, zašto si mi onda došla smetat ovdje? Ja, gledaj, ja ne znam ko ti misliš da sam ja, ali ja samo pomažem. Pa gradi krake, ajde, ako si rekla da ćeš to graditi. Prvo moraš da izgradiš telo. Pa ja ću izgraditi telo, ajde. Gle, krivo si započela. Samo ti gradi, ajde gradi. Pa gradio bi da je simetrično. Gledaj, to si ti kriv. Ja kriv, jel? Ali da je Blood kriv, ajde stavit ću nam... pod štabne za vetrenjaču mora da bude grass. Grass, dobro, evo bit će grass. Ja ću da stavim grass, ja ti gradi, staviti, ti ja gradi. Ja sam stavio grass. Pa to je moja životna želja bila, znači sve se u mom životu svelo na to da ja sad postavim grass. I ti si me to htjela uzeti, to zadovoljstvo. Ne, ja nikad ne bi. Ne bi. Meni nije jasno šta si ti htjela postići s ovakvim tu tijelom. Ali okej, ja ću to pratiti, pošto ti si rekla da tak mora biti, onda tak mora biti, šta evo, drugo? Evo ga vođa našeg. Našeg. Evo ga vođa našeg. Oh my god, kaki ružan, wow. Ne vređe Mirka. Izgleda ko Šrek. E, ne diraj Mirka, ne znam što imaš protiv Mirka. Nemam niš protiv Mirka, stvarno ni... O, protiv kojeg Mirka? Te ubio si Mirka. Nisam ja nikog ubio, ja sam kliknio... Nemam da diraš Žirka. Žirka? Ne diraj mi Žirka, ej. Ne, nemam šanse. On je sam otišao, vidiš... Gle, ako dirneš Tirka... Ne diraj Tirka! Neću, nema. Tirko je moj najbolji prijatelj, znači nema šanse da Tirka... Aj, koje ćeš sad ime smislit, molim te, ajde. Koliko ima slovo u abecedi? 30? Evo ti ga Lirko. Evo, nema ga više. Ajde, ko je sljedeći? Štirko. Štirko? Širko. Štirko, pa sviđa mi se Štirko. Da, Štirko, kak se zoveš, kaže da se zove Štirko, tako da baš mi je drago. Drago mi je Štirko, hoćeš nam pomoć gradit, nećeš. Što nećeš? Dobro, ja ću da ga stavim posle. Ajde sad, brzo gradi. Nećeš uspjeti, ja ću ga obrisat u posljednji tren. Aj pravi ono što se okreće, imaš pa još dvije mogu, minute. Pa gdje da ga stavim? Evo, ovdje, tu, pogledaj, evo. Ajde. Evo tu, i ne mora biti na sredini uopće, tak nek, sam tu bude. Meni se baš sviđa ova naša građevna, baš je odlična. Ja mislim da ćemo da pobedimo. Prestan razmišljati onda. Koja je tvoja omiljena životinja iz Minecrafta? Ti. Ne znam da li da budem zahvalan ili uvrijeđen. Jedno i drugo, mislim da je jedina dobra reakcija. Koje ti je omiljeno voće u Minecraftu? Jagoda. Jagode nisu u Minecraftu. Sad jesu. Nisu. Kad si zadnji put igrao Minecraft? Jučer, kad sam pripremao preživljavanje, tak da... Dodali su novo voće, zove se jagoda. Ovo sad ću ti pokažem. Ajde. Pošto očigledno ne znaš. Kak ne znaš? Šta je jagoda? Evo pa znam jagoda. Šta su jagode. Ajde, pokaži u ruci onda ja... Neću pričat s tobom više, doviđenja. Pa na šta, crvena je? Pa crvena je, da! Koja jagoda je crvena? Dve. Aha, okej. Okay. Dve jagode, eto. Dve. Jedno te dve kod mene, šta imaš protiv?
Da, zamisli, kao... od dva voća na svijetu ti imaš jedno kod sebe. I to u Minecraftu. A da. E, pa budi ponosna na sebe. Ali ne, to što si ti držala u ruci, moram te razočarati, nije jagoda. Zvuči jako slično, ali nije jagoda, nego je kruška. A pomiješala s malo stvarima, sve okej, tako da ne brini se ništa, ljudski je griješiti, ne! Mi imamo žirka. Ja sam zaboravio na žirka vinka i reftorinka. Šta je ovo? Evo, ovo mi se baš sviđa, kako ti izađemo odavde? Ovo... ovo je okej, ovo je okej. Kako je to okej? Zašto je mala cvijeća natrpo? E, ovo je bolje od našeg jedna, posebno su pravile, ovo nije bila timska igra, tako da pup. Može, pup, nije bila timska igra. E, ovo je legendary. Ovo je pup, čisti, nemoj izmišljati, pup. Ali barem je vetrenjače, gle. A i to što kažeš, okej. I barem je bolje od naše. I to što kažeš. Ovo tu je cool, samo imam osjećaj da kad bi se ova vjetrenjača zavrtla, da malo poda iskupala dole. Ali nema veze. Zato je good. Evo bismo pravili i okolinu lepu i sve ovo je legendary. To legendary, aj pogledaj kakva je vjetrenjača. Epic. Ovo je epic. Ne, ovo je legendary. Vidi kak naprijed ima ovo posađeno i sve. Ovo je legendary! Legendary! Što si ružno napravio ovo telo? Gdje Žirko spasi nas? Žirko! Žirko spasi nas, Žirko! Da sam imao vremena maknio bi i Žirka. To jest nisam ja nikog maknio. Ne. Koji smo bili? Deseti smo bili. Od? Od deset. Glasaj za... Šta? Za kameru. Jel može za kameru, a? Ajde, znači možemo, imam ideju, možemo da napravimo kameru kako slika samu sebe u ogledalu. Ne. Možemo napraviti... Može, evo ja ću izgraditi ogledalo, a ti napravi kameru i odraz kamere. Ne. Zašto? Ne. Ti napravi odraz kamere i ogled... Ali ako ja napravim odraz, onda ti moraš sam kopirat moj odraz. Da. Aj ti onda malo sređuj okolinu, pod napravi drugčiji, tako nešto dok ja radim. Neću, pa... šalim se, hoću. Šta planiraš staviti na pod i na krov? Ne, to ružno je, daj molim ti neku drugu boju, neku svjetliju, vedriju boju izaberi, ajde. Ima toliko vrsta drveta, ti baš ovu tmurnu izabereš. Pa to je default drvo. Default? Ja sam odrasla sa default drvetom. Nije default drvo, kaže se default oak. Drvo je moj život. Onda tvoj život. Ajde, gradi. Ajde ti postav makar ovo staklo, ja ću graditi kamere, zato što sam ja profesionalni građivač kamera. Vidi, ne spaja ti se... staklo. Čemu pričaš ti? Kod mene nije spojeno, gle. Okej. Okay. Ne veze, još bolje tak izgleda. Kod mene je spojeno, ali okej. Okay. Kod mene nije, vidit ćeš na videu, mislim, nije spojeno staklo. Šta ti radiš, joj. Što je odraz oko daleko, šta radiš? Pa mora biti 3D odraz. Dobro, ali moraš da ogradiš ovo gledalo da ne bi išli... Pa neki idu s druge strane, koji im je kriv? To ćeš, pa ti ćeš ogradit to gledalo, mislim. Ja treba da gradim kameru. Ja ću gradit kameru. Ja sam sad odlučio da ću ja gradit kameru. Okej, ja ću onda da izgradim odraz. Mislim, ne odraz, nego ovo. Ogledalo. Gle, ja ne znam što pričam i ne zanimaš me uopšte. Jel? Dogovoreno, znači ti snimaš odraz. Ja snijam odraz. Tako je. Ovo uopće ne liči na kameru, majko mila. Cobblestone. To je dobro. Jel tak, cobblestone? Svi vole cobblestone malo u kameri, to je. Moja kamera, mogu da kažem da ima puno cobblestone u sebi. Jel tak? Da. Button. Ovo je bila jako loša ideja. Aj, priznaj da je bila jako loša ideja. Ne, bila odlična ideja. Ovo ne liči ni malo na kameru, šta si to napravila? Ja. A dobro, šta sam ja to napravio, isto je. Ne, pravi pravu kameru, imamo samo 3 minuta. Pravimo, okej? Okay? To je samo odraz, to nije važno. Pa, ali mora biti ista kamera prava. Kužiš, ljudi neće jednak primijeti da je to odraz. Hoće, napisat ću mirror. Zamisli ono u stvarnosti, odeš u kupaonu, onak pogledaš sebe i gledaš, oh, to je neko, i onda gore vidiš natpis, ogledalo, i onda, dobro, to sam samo bio ja. Čekaj, možeš napraviti pravu rupicu. Ne, gle, ovak, evo ga, sad je rupica. Kužiš. Eto. Samo stavit ću staklo ovdje. Samo što to niko neće primijetit. Nikad. Ne, pomozi mi, brzo. Ajde, evo, stavljam cobblestone. To je to. Evo ga. Ne. 10 sekundi, uspjeli smo. Trebali smo flash dodat naprijed, dakle, to je još moguće. Particles, drip, lava. Jel mogu to dodat? Ajde. Evo mu žiroslava. Ovo ti se neće svit kad vidiš. Ja sam stavila žiroslava. Žiroslav. Ovo je epic.
Ovo je kamera. Ne, ono naše kamera. Šta je ovdje? Evo ga, čevičuljak koji drži jednu točkicu i to je kamera. Ne zanima me. Pup. Gdje sam da kažem? Super, pa bolje sam vidjela da je to naše. Držala sam super pupu, ja mislim. O, vidi! Zelena Čubaka je ovdje došla. Carlitos! Pa Carlitos je to! Pa ga se sjećaš? Ovo je isto pup. Pored onog našeg. Dobro, ovo je legendary. Evo ga, ovi što slikaju jedni druge. Ovo je legendary. O, ma šta je legendary? O, kamera je zapravo jako dobra. Tako da, može legendary. Srazi kod naše. Ovo je... epic! Mislim, gledaj sad, poslije onog... Poslije onog je što si to radio. Poslije onog što si ti napravila, ovo je stvarno... Pa nisam ja... Ti si samo stavila Žiroslava. Pa Žiroslava si stavila, šta hoćeš više, pa ne može biti lošije. Ja barem nisam stavila Lavoslav. Lavoslav... Evo, ja sam ovom dao epic. U biti ne, good, evo ga. Ja good. A ovdje tu imamo... Nije kamera. Je, kamera je. Ovo je pup. Ja ću dat legendary. Pup. Išemo sa četvrti! Ja se kladim da bi bili barem drugi da nisi stavio Lavoslava. Lavu sam stavio s razlogom jer sam znao da ćemo biti četvrti ako ja to napravim. Pa da nisi stavio Lavu bili bi drugi. Znači, ne, bili bi zadnji. Ti si namjerno. Tako je. Sad mi je sve jasno. Hvala vam što ste pogledali ovu epizodu Build Battle sa Bloodmasterom. Obavezno posjetite kanal, blizu je 100 suba. I pretplatite se na Snovatika, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, pozdrav!